I čao svima, ja sam Ela i dobrodošli u moj novi video. Ja sam tu sad nešto u frižideru tražila nešto što ću da jedem, što sam užasno gladna. Onda sam došla na ideju da snimam. Našla sam ovaj sir, vidite, i ja ću njega sad probati da samog pojedem. Ja sam ovaj sir već probala, ali za hlebom nisam ovako, ovo samo i mislim da ne znam kako će da bude i sada ću ga načeti. Načela sam ga, ovako izgleda trokutasti, pa krenimo da ga i da ja ću ga trebati celog pojesti. Celog, zamislite to. Kreće. Nije toliko loše. Mislim, baš je ono lepo je, ali može da se jede samo onaj ko može da jede tu. Ali lijepo je. Sve pojedem. Baš je lijepo za razliku. Pa, to bi bilo to. I ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i šerujte i pretplatite se. Ćao, vidimo se!